Predstavom Naša deca, koju je na kružnoj sceni u Pionirskom parku odigrala naša poznata glumica Nada Blam, otvorena je tradicionalna manifestacija Leto kulture 2020 Kulturnog centra Kruševac. Predstava je rađena po delu Branislava Nušića. Deca moraju da nauče ko su naši najveći komediografi. Prvi je Branislav Nušić, pa tako mi od malena počnemo da ih učimo, da zavole pozorište i da znaju ko su veliki pisci. Dakle, nema pozorišta bez dobrih pisaca. Eto, to radimo večeras i oni u tome učestvuju. Deca su teža publika od odraslih, zato što su deca nepopustljiva, decu ne možeš da prevariš, to svi znamo, ali su deca, kako bih rekla, jedna velika škola za glumce. Ko nauči da glumi za decu, taj zna da glumi za odrasle. Nije obratno, nego baš ovako kako sam rekla. Leto kulture rezervisano je za jul i avgusta. Publiku očekuju brojni muzički i dečji programi. Evo i na kružnoj sceni u Pionirskom parku ugostili smo našu glumicu Nadu Blam sa njenom predstavom Naša deca po tekstu Branislava Nušića. Evo, poslužilo nas je lepo vreme, tako da smo mogli sa našim najmlađim sugrađanima da otvorimo naše leto kulture. Znate da i tradicionalno odavde krećemo iz Pionirskog parka kada je reč o tim dečijim programima. Svakako njih će biti i nadalje u okviru leta kulture. Leto kulture uglavnom je rezervisano za jul i avgust i u okviru ostalih programa imat ćemo svakako najviše tih muzičkih, zabavnih i dečjih programa. Uglavnom naši programi bit će ovde u Pionirskom parku, na letnoj sceni u kulturno-prosvetnoj zajednici, na platoi ispred kulturnog centra. Logističku podršku pružilo javno-komunalno preduzeće Vodovod Kruševac.